Dobar dan, evo nas opet. Zdravo. Jesi gledao Russian Lips tehniku? Russian Lips tehniku, nisam gledao, ali sam radio. jako popularna sada tehnika. Vidim da brojni lekari i pacijenti vole i žele to da rade. Jel ti radiš Russian Lips? Ne, ja radim Lips by Dr. Đorđe Nedeljković. Dakle. Ne, slušajte. Ajde, reci mi šta ti smeta kod toga. Šta ti smeta kod Russian Lips usana? Pa meni... Reci mi dve stvari, evo ja znam da ti napomenem 10. Pa meni, eto, meni konkretno zato što baš dosta radim usne, pa mi se pojavljaju takvi pacijenti sa zahtjevom za Russian Lips ili oni koji su već negde radili Russian Lips. Meni se iskreno indikacija mi se ne sviđa. Znači, nisu svi pacijenti, nisu sve pacijentkinje za Russian Lips. Mora tačno se zna ko jeste, ko nije i za koju kakvu tehniku. Ono što vi prepoznajete nas i u ono kako mi radimo, to je taj prirodan izgled lica. Dosadan samo ću reći i ovdje da je Mauricio da imaju tu i Allergan škola da su imaju MD kodove za usne. Jeste. Da postoji 8 tačaka na usana i kanila. Meni se konkretno ne sviđa kod Russian Lipsa to dve stvari koje mi onako upadaju u oči, a to je kad pogledate sve te usne su u gro planu. Okej, ne vole ljudi da se vidi lice na snimku, ne vole ljudi da se vidi lice. Samo da odbijem poziv. Samo da odbijem poziv, da ne mislite pacijente, ali zašto se ne javljamo, da. ne sviđa mi se to što zaista u gro planu te usne ne izgledaju prirodno. Ne izgledaju prirodno ni u gro planu, a ne izgledaju prirodno ni kada se pogleda cijela fizionomija lica, da. Potpuno izgleda veštački. To je ono protiv čega se mi grčevito borimo. A druga stvar koja mi se ne dopada je što kod Russian Lipsa se koristi čak i više filera u odnosu na onu mikrodroplet tehniku, odnosno više uboda iglom. I Russian Lips su apsolutno vezane sa pojavom hematoma u 99,9% slučajeva. Kanila ne izaziva znači, hematome. Znači, nije svako podneblje identično za određene tehnike rada. Russian Lips to je ono izmišljeno u Rusiji za određenu fizionomiju lica i za određeni da kažemo staležni sloj u Rusiji. Ja više volim da sa pacijentkinjom kad dođe da popričamo, da vidimo šta vi želimo, da li želimo prenaduvanost ili želimo prirodne usne, ja sam uvek glasan za prirodno, bolje da to bude diskretno, lepo i osveženo nego da ono što kažu ulazite, prvo ulaze usta pa onda ulazi devojka u kafiću. To je ono što ja isto pričam, znači usne će najprije da vas ostaju, da vas odaju da ste dan, da je nešto urađeno. Tako znači, moj iskreni savjet, usne su refinement, fini radovi, ne treba pretjerivati. Po mom iskrenom nekom mišljenju, Russian Lips je pretjerivanje. Ja mogu da uradim, to nije ništa teško uraditi manuelno, ali prosto izbjegavamo kao što ne radimo biopolimer i nikad ga nećemo raditi. Mislim da... Slušaj, kao što sam rekao, znači, imao sam pacijentke ovako i onako i znate da ja to dosta radim. Uvek sam za individualni pristup, a ne samo sa ulice, jedna tehnika poznata i onda samo to svima radimo, ne, nego, znači, za svakog individualno, čak ne samo što mi pričamo za celo lice, nego čak i za usne, tako da, ja uvek kažem pacijentka, dobro razmisli šta želiš da dobijaš i šta želiš da postigneš i mislim da je to prava stvar. Znači, ako hoćete prirodno, pod broj 1 MD kodovi, dakle, pod broj 2 kanila, pod broj 3 ja. To je to, eto, toliko za danas. Eto, morali smo da snimimo video o Russian Lipsu, vidim da je malo na Instagramu neka pomoma za njima, pa čisto eto na vrijeme da vas upozorimo o nekim stvarima i da vam skrenemo pažnju. Ćao. Ćao.